Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. I za malo da se posle mog jučerašnjeg vloga više nikad ne vidimo. Zašto da se nikad ne vidimo? Zato što odmah nakon mog završenog vloga jučerašnjeg o zakonu o dobacivanju devojkama na ulici, šta se desi? Evo ovako, znači ja sam bio kod druga u Kragujevcu i čekao sam ga da dođe iz grada. Znači planirali smo da pržimo pomfrit, ali da pržimo pomfrit u tiganju, da napravimo domaću fritezu, znači da napunimo tiganj do kraja, znači do vrha da napunimo zejtinom i da pržimo kao pomfrit unutra. I ništa, mi napunimo, znači do kraja, ono, do vrha smo napunili, kako se kaže, zejtinom i stavili smo naš šporet da se zagreva kao zejtin. S tim što smo stavili šporet na šesticu, znači na maksimum, znači što je na ono, i ništa, seli smo, mi čekamo, prošlo 15 minuta, 20, 25, pola sata, mi vidimo ne krčka se ono, a treba ovako da bude, treba, nema veze, mi dalje stojimo tako, prošlo je oko 45 minuta i poče da dimi, da dimi, da dimi, onaj šporet, da dimi, da dimi, i mi umjesto da sklonimo sad ono, mi kao nekada neka dimi, a mi ćemo da otvorimo prozor i vrata da bi se napravila promena da izlazi dim. Znači, a ono i dalje stoji tamo. I mi otvorimo vrata i sve. I poče dim kao polako da izlazi, malo ovo ono. A neprestano, znači ono, dimi, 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 dimi. I nakon nekih 10 minuta kaže na drugu, to je tačnije, pitan ga, je li treba ovako da se dimi? Kaže meni, ne znam, sad ću da idem da vidim. I čovjek ustaje i uzima ovako tiganj i kako diže, kreće vatra na gori. Znači, vatra kreće na gori. I sliva se ovako vatra i kreće, vum, da bukne ona vatra, znači, u kuhinji, onako, znači, to je gorelo do plafona i gorela ona vatra. Znači, zagasi se tu, taman, upali se na drugom mjestu. Samo se poliva kroz kuhinju i gori vatra, gori, gori, gori. Ja skačem sa fotelje, kako sam sedeo, skačem i preskačem sto, odlazim da otvorim vrata, ulaz na vrata da otvorim. I ja da otvorim, ne može, zaključila su vrata, pošto otvorim bio samo prozor. I otvara vrata, ne može da zaključila su vrata. Ja se vraćam, vatra se ugasila. Vatra se ugasila u kuhinji, a on uzima ovako tiganj na kome gori vatra i odlazi u WC polako. Kad idem da I ja sad kažem sebi, rekao, super, odlazi on u WC. Sad će da zagasi vatru. Koliko on ušao u WC? Vatra ovako. Buknula vatra, znači još gore. On je sipao ovako u WC šolju. Je sipao, kako se zove, zejtin, ono počeo da gori i WC šolja. Počeo i WC šolja da gori, znači ovako, i kako se zove, nakon toga, znači se zagasila ta vatra na WC šolji, on i dalje držao na koje tiga, ako vatra gori, znači, kao ga sprema tole flambirane palačinke, pa gori vatra ovako, i kaže, i pitao mene iz WC-a, tačnije kaže mi, ugasi kompjuter, molim te. I ja gasim kompjuter jer to je, znači, kako je prsnulo, sve, znači, prsnulo uz kablove gde je uključen kompjuter, svetlo, sve, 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 znači, mogli smo da poginemo svi, znači, to je jedna greška, gotovo, zapali smo se, znači, stan ne može da se uključa, znači, zaključan je stan, a ključ nema u vratima, nego ko zna gde je tamo u drugoj sobi bilo. I, pošto je bio samo otvoren prozor i vrata od WC-a, gde je isto otvoren prozor u WC-u, kao da napravimo promaju. I nismo mogli da izađemo, znači, da se ono zapalilo skroz, mi bismo izgoreli tamo kao paučina i našli bi nas ujutru, tačno bi hitna pomoć bi se bi nas kremirala, u stvari ne bi ni morali da nas kremiraju, već bi bili prah. I sada bi nas vratili nazad za Jagodinu, kako se kaže, na groblje. Tako da, juče sam se jedva izvukao, ali što je najgore, znači ja sam pre nekih, pa šta znam, sat vremena pre toga sam pravio live stream na Facebooku, kako pripremam sve to. Znači kako vadim krompir, kako sipam zejtin, sve ovo ono. I da sam ostao još malo na live streamu, sve bi znači bilo, znači sva ta vatra, sve to i znači danas bi već bio u svim novinama, kao najgluplji čovjek na svetu. Zato što smo mi hteli da napravimo fritezu u tiganju, znači tiganj je toliko visok, zejtin dotle. Tako da, ono je strašno bilo, znači kako je to buknulo, znači ja sam rekao njemu idi proveriti i on je ustao i znači ja držim oko telefon, nabojezno ako kucam poruke i ja pogledam ovako ono vatra, gori vatra, znači ceo taj deo gde je kuhinja, znači zapalila se vatra 2 metra, znači do plafona gore. Samo što se zagasila malo tu, pali se na drugo mesto, na treće mesto, tamo se zagasilo sve tu, čovjek lepo u WC. I samo, pošto ja sam bio u sobi, on je ušao u WC, ja se dočekam sad super, sve je završena stvar i samo čujem i ovako osvetljenje u celom WC, znači čovjek zapali ceo WC, nego sva sreća, pa je tamo pločice su bile, pa nema šta da se uhvati. I nakon toga, kad se sve to završilo,
Znači, vatra se ugasila svuda, ali dim je u stanu bio, znači ne vidimo se od dima. Znači, to smo držali ovako, znači će da umremo od ugljen dioksida. Znači, ono, i nakon toga nalazimo ključ, otvaramo ulazna vrata, izlazimo napolj ispred stana. Znači, izlazimo ispred stana, taj moj drug u čarapama izlazi sa tiganjem da prosipa ono što je ostalo malo, kako se kaže, onog zejtina u reku preko puta, tačnije u potok. Preko puta, znači u čarapama čovjek izlazi i prosipa ono, i nakon toga tiganj smo stavili, tačnije ono je stavio tigan na ulicu i mi smo sjeli na klupicu preko puta zgrade. Znači, sedimo i smejemo se, zgrada je u dimu, a mi sedimo na klupi, a preko puta na sred ulice tiganj onaj stoji. Znači, ko je prošao, rekao bih, no neka dva narkomana došli tu, ne znam, pogubili se, ne znam šta rade. I nakon toga mi sedimo, smemo se, ovo, ono, i prilazi kuće, mrtvo ladno oko noh, i kreće da njuši, da liže onaj tiganj. Tako da se sve završilo super. Kako je moglo da se završi? Završilo se ekstra. Znači, ekstra se završilo. I nastavljam tako da tačnije da snijam vlogove, a mogao sam da ne snijam više nikad. Tako da to je na kraju uspjelo sve kako treba. Tako da je strašna stvar bila. A na kraju ispala komična, znači smejali smo se celu noć i danas, ceo dan. I sad se isto smejalo ga tu pored mene, znači smejamo se. To je strašna stvar. Znači mogli smo da ne stanemo, da nas nema više. Da ne postoji ništa. Tako da morao sam da se ispovedim. Da znate šta se desilo to. Ako vam se svidio klip, ako biste želili da sam bolje nesto, lajkujte klip, šerujte klip, subscribeujte se na YouTube kanal. I vidimo se u sljedećem klipu s nekim novim vlogom, ako ne poginem sad negdje. Znači, hvala vam još jednom i vidimo se. Ćao.